ne vidiš. Znaš kad legneš da spavaš, ona ti bele tačkice sve ovako. Zar nije lakše da kupe normalne ove? Pa nije. Tamo sve nije lakše. Bitno što je lakše, bitno što ti više dovodi do ludila. Da. U Iraku su bile sve sobe u zatvorima dok je bio onaj Iran, Irak, da, dok je bio sada Husein. Uđeš, sve su ćelije bile u boji krvi. Znači, uviš, on se vidiš ti, znači, na bubaju nekog tuntera, ne vidi se ni fleke pozadnje, ništa. Znači, ti crveno, jaro, ono, tamno, krvavo, sve ono tamno, ona sukrevica i tu blaste, bliješ, kod da si u džigerici nekom. Da, puj. Što nosi policija uniforma, što policija nema roze uniforme. To je taj faktor, razumeš, crno, plav, teget, razumeš, da te drzne kada vidiš samo, razumeš. Ljudi dosta... Samo vam ti malo glasno priče, ništa neče. Kažem, boja dosta utiče na sve. Da. Znaš. A dođe sad policajac u roze. Žuto je, sinoci me, brate, oterala od sanja i sad me isto teče. Da, da će zadržavanje sve. Po nekoj moje teorije.